Nacrt plana razvoja grada objavljen je na sajtu grada 1. juna i zvanično je otvoren za javnu raspravu do 21. juna. Danas ćemo, drago mi je prvo što vidim da je odziv dobar, imat ćemo prilike da prezentujemo ukratko našim građanima i svim zainteresovanim stranama koji prisustuju događaju ovaj plan, dokument na koji smo radili prethodnih 8 meseci. U fokusu će biti znači 4 prioritetne oblasti: unapređenje javne uprave, unapređenje društvenih delatnosti, privredni razvoj i infrastruktura i zaštita životne sredine. U okviru svake prioritetne oblasti mi smo definisali prioritetne ciljeve, a na osnovu toga smo naravno definisali i mere, odnosno predlog projekata kojima će se ovi ciljevi realizovati. Ono što sledi posle kraće prezentacije ovog dokumenta je javna diskusija sa svim prisutnim u sali. Ja se nadam da ćemo danas dobiti dobre komentare, sugestije, možda i poneku kritiku, zašto da ne, mislim, ovo je živ dokument i svakako treba da bude pre svega koristan, praktičan, jer će on biti faktički jedan orijentir za razvoj lokalne zajednice u narednih 7 godina i zaista ovo doživljavam kao jedan zajednički projekat pre svega članova radnih grupa, koordinacionog tima, ali i svih onih građana, institucija, organizacija i drugih poznavaoca lokalnih prilika u Pirotu koji su uzeli učešće, dali doprinos u izradi ovog dokumenta. Mi smo znači ostavili mogućnost prvo što je dokument objavljen na sajtu, postoji obrazac u okviru ovog banera plan razvoja grada gde građani mogu da postaviti pitanje i predložiti neku meru, predlog projekata i tako dalje. Dobijali smo svakako predloge, tiču se uglavnom infrastrukture, nekog organizacionog rešenja u funkcionisanju javne uprave, nekih predloga za unapređenje privrede. Bilo je naravno pitanja i to je dobro, jer u ovakvom procesu, znači kad radite ovaj dokument koji je izuzetno važan i koji je pre svega probni dokument za sve ostale dokumente koje će se raditi u nastavku, je veoma bitna dvosmerna komunikacija između onoga ko radi na projektu i lokalne zajednice. Znači, mi smo pre svega krenuli od potreba lokalne zajednice kao nečega što je osnova za dalji rad, tako smo i došli i do prioritetnih oblasti koje sam ja malo često brojala, tako i do predloga projekata, odnosno mera kojima ćemo realizovati ciljeve koje smo postavili u okviru dokumenta.